Ovo je jedan od tih demo snimaka koji smo... Da, oni su doneli 2 demo snimka, to su Narcis i Beli dekolte, a danas ćemo čuti Narcis pesmu, inače tu je i Maja koja će vam nešto više reći o grupi. Ćao, ja sam Maja. Mogu da vam kažem da smo snimili atraktivne snimke za sve one koji žele da čuju pravu muziku, mogu da slušaju Oskarovu Fobiju. A da li negde uživo nastupati? Za sada još ne uživo nastupamo, ali vidjet ćemo kasnije. Dobro, Oskarova Fobija i Narcis. I Maja koja peva sve vokale. On je čist, on je beo, narcisoidan je ceo i nigde nije video nešto slično svemu svom ogledalu sebe, lično svemu svom ogledalu sebe, lično